Ribećare, možeš li snimaš? Dobro, aj prekini pa ja posle će. Ajde da vidimo kako ulaze u kadu. Opa! Da vidimo koliko ima. Ajde da vidimo šta ima tu. Koliko ima ribice. Ribice. Ima ribice. Opa. To je jedna kesa. Ovo je najmala kesa. Ima još dve. Biljo izgorel sam. Slunce. Da te vidimo. Ubistvo. Da te vidimo. Ajde, okreni se da te vidim. Gledaj go, ajmo preko kilu. Okreni da vidim. Pa ne tvoju ruku. Sa strane. Op. Ništa se ne vidi. Pa ne znaš da se vidiš. To je druga kesa. Evo treća.